Sutra je svetski dan HIV-AIDS-a, 1. decembar, pa bih pre nego što krenemo sa našom večerašnjom pričom, da se podsjetimo zašto se treba testirati da bi sprečili, a ne da lečimo. Žika je upoznao Maju u junu, a već u julu je znao da je ona za njega prava. Nisu znali da je njen jedini prethodni dečko Miloš jednu letnju noć proveo sa Perom, a jedan hladni dan sa Jasnom, koja je bila sa Nešom i pogrešno mislila da su anti-baby pilule zaštita od onoga što bi svima moglo da im promeni živote. Jedan odnos bez kondoma može biti dovoljan da se inficiraš HIV-om. Ne možeš da znaš dok se ne testiraš. Pomozi sebi, sačuvaj druge, saznaj na vreme. Testirajte se, sprečite se, sprečite i lečite, naravno ono što možete na kraju, a to je posledica upravo ovakvih iskušenja, da se podsjetimo pred 1. decembar, svetski dan HIV-AIDS-a, ali da se podsjećamo i opominjemo svih 365 dana u godini. Sada nešto malo jače u Evropskoj sedmici testiranja na HIV i hepatitise koja je iza nas. Ove nedelje ne samo sutra, nego i tokom čitave sedmice testiranje će se obavljati i u studentskoj poliklinici u Beogradu, ali zato uvek kada to želite, imate mogućnosti, to možete uraditi sasvim poverljivo, dostupno i naravno besplatno u ustanovama u kojima postoje mogućnosti da se obave ovakve vrste analiza. A kada smo već kod takve vrste dijagnostike, znate i sami da medicina napreduje munjevito. Svetlosnim godinama brzine su to. Jednostavno tehnologija je toliko moderna da i da možemo i da hoćemo i da imamo finansijskih sredstava, verovatno ne bi opet mogli sve to da ispratimo. Ali kakva je danas situacija sa radiologijom u Srbiji? 21. vek, znamo već da je radiologija inače deficitarna specijalizacija. Kakve su mogućnosti struke, koje su potrebe pacijenata? Kad kažemo ultrazvuk, skener, magnetna rezonanca, PET skener i mnoge druge metode koje spadaju u deo interventne radiologije, šta onda pod tim podrazumevamo? Vaši moji gosti večeras koji će otkloniti neke dileme i na kraju krajeva ono što je najvažnije za nas, napraviti razliku između lista zakazivanja i lista čekanja kada su radiološke dijagnostike u pitanju, jesu direktor Centra za radiologiju i magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije, profesor dr. Dragan Mašulović. Dobroveče i hvala što ste sa nama večeras. Dobroveče. I iz istog centra, načelnica odeljenja magnetne rezonance, profesor dr. Ružica Maksimović. Dobroveče i vama poštovanje i hvala što ste došli. Dobroveče, dobroveče, hvala na pozivu. Direktor Kliničkog centra za radiologiju i magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije, ipak ćemo mu dati prednost. Profesorka, slažete se da pojasni, kad kažemo zapravo ovo što sam rekla, neke od ovih radioloških metoda i dijagnostika, što podrazumevamo to u radiologiji kada je u pitanju pacijent? Kao što ste sami malo pre rekli, radiologija je jedna od medicinskih disciplina koja napreduje prosto nesagledivo. Napredak tehnologije i usavršavanje brojnih modaliteta radiološkog imidžinga učinili su da je radiologija u suštini jedna bazična medicinska disciplina bez koje je prosto nezamislivo postaviti neke ozbiljnije, znači uopšte postaviti dijagnozu, pogotovo neke ozbiljnije dijagnoze. Svakako da su modaliteti radiološkog imidžinga, ultrazvuk i kompjuterizowana tomografija kao generacijski starije, znači, metode, a u novije vreme to je magnetna rezonanca koja je u određenim segmentima, može da potpomogne i da učini korak više u dijagnostici, odnosno neke bolesti, odnosno neki patomorfološki substrati koji nisu mogli pouzdano da budu dijagnostikovani, odnosno karakterizirani metodama ultrazvuka i kompjuterizovane tomografije, svakako da magnetna rezonanca u tom smislu može puno toga da pomogne. Kad govorimo o skeneru, u čemu je razlika recimo između magnetne rezonance i skenera? Prva suštinska i osnovna razlika. Jer to i pacijenti često to čujem, komentarišu. E, tebe lekar poslao na skener. Kako, mene nije? Mene je na magnetnu rezonancu. Pa ponekad ni oni sami ne znaju zapravo šta je. Prva suštinska i osnovna razlika je što je skener, kompjuterizowana tomografija, modalitet imidžinga, radiološkog imidžinga, gde imamo ionizujuće zračenje. Na magnetnoj rezonanci nemamo zračenja. I to je
osnovna razlika. Naravno da neke stvari koje mi na skeneru ne možemo sasvim u potpunosti karakterizirati, kao što su, na primjer, neke lezije jetre, mi takve bolesnike šaljemo na magnetnu rezonancu da bi se, recimo, doradili i dijagnoza bila pouzdanija. Znači, negde je, ajmo tako da kažemo, sofisticiranija magnetna rezonanca od skenera stvarima, u nekim stvarima. Tako je, i tako daje je. Neku malo daje fokusiranu sliku. Prednost u karakterizaciji da. Neke lezije možemo bliže odrediti, bliže, u smislu možemo biti bliže dijagnozi. Kad smo kod magnetne rezonance, profesorka Maksimović, znamo da postoje liste zakazivanja i liste čekanja. Žale se pacijenti, ja to sad pričam ono što građani, odnosno svi potencijalni pacijenti pričaju i mi smo među njima kao potencijalni pacijenti, ali ljudi zapravo koji zaista imaju neke potrebe da dođu i na magnetnu rezonancu i na skener i na bilo koju vrstu radiološke dijagnostike, žale se na liste čekanja. Liste čekanja nisu isto što i liste zakazivanja. U čemu je razlika? Da, tako je. I to je nešto što je dobro da razjasnim ovom prilikom, zato što mi imamo zaista jako veliki pritisak pacijenata za pregled na magnetnoj rezonanciji. Kao što je profesor Mašulović već rekao, ima pre svega jako puno dijagnoza koje mogu da se definišu i da se razjasne primjenom kompjuterizovane tomografije, kako se kod nas u narod vrlo često zove skener, što u suštini nije baš sasvim ispravo naziv, ali u pitanju kompjuterizovana tomografija. Znači, radi se o tome da bi bilo najbolje, znači pod nekim idealnim okolnostima, da se u suštini napravi dobra trijaža i da se zaista pošalju na pregled magnetnom rezonancom zaista oni pacijenti kojima je to zaista potrebno. Zato što mi i iz svog nekog ličnog iskustva i na osnovu onih podataka kojima raspolažemo, u stvari vidimo da ima masa pacijenata koji dolaze na pregled magnetnom rezonancom zato što se to smatra kao jedna metoda koja je trenutno moderna i da treba sve pacijente poslati na magnetnu rezonancu. Što se tiče same liste zakazivanja, dakle, mi imamo pacijente koji su ležeći. To su pacijenti koje mi pregledamo bez ikakvih listi. Znači, to su ležeći bolesnici koji se nalaze u Kliničkom centru Srbije i koji se pregledaju u zavisnosti od ih indikacija koje postave lekari koji ih prate. Znači, tamo gde se oni leče, oni imaju svoje termine i dolaze u terminima kada mi imamo mesto za određene klinike. Što se tiče ambulantnih pacijenata koji kod nas čine oko 60% pacijenata koje pregledamo, oni dolaze na pregled u onim intervalima kada je to za njih suštinski optimalno prema našim mogućnostima. Prema tome, imamo pacijente koji naravno dolaze sa različitim indikacijama, između ostalo dolaze kod nas i pacijenti kojima treba da se uradi ponovni pregled, na primjer, tako da mi njih zakazujemo u zavisnosti od njihovih potreba. Ako imaju neki konzilijum koji je za 2, 3, 4 ili 6 mjeseci, onda ih zakazujemo tada, da bi zapravo sa tim nalazom u suštini oni mogli da odu na dalju evaluaciju u zavisnosti od njihovih potreba. A profesore, ovo što je profesorka Maksimović rekla vezano za pacijente kojih ima puno, koji dolaze sa uputima na magnetnu rezonancu, a koji zapravo uopšte nisu pacijenti sa indikacijama za tako nešto, da li to vama umanjuje prostor, vreme, zauzetost kadrova, naravno, opreme, sala i tako dalje, za neke mnogo kvalitetnije procedure kojima bi trebao Centar za radiologiju i magnetnu rezonancu da se bavi, a ne rešavajući usputne stvari, pa čak možda i nekad napraviti neku stvar koja nije baš po želji pacijenta, to je reći pacijentu da on uopšte nije za tu vrstu dijagnostike. Naravno da je ovakva opterećenost značajnim brojem bolesnika koji nisu za pregled, nisu indikovani za pregled magnetnom rezonancom, nešto što nas limitira u smislu da možemo da radimo neke kvalitetnije, znači prosto novije stvari, prosperitetnije stvari, a ne da pregledamo nešto što se moglo dijagnostikovati, kao što sam već rekao, generacijski starijim metodama radiologije, pa ultrazvukom ili kompjuterizovanom tomografijom. Jer svakako da i skener i ultrazvuk imaju svoje dobre strane, imaju mogućnosti da u značajnom procentu slučajeva naprave... Ako je onda tu pogrešio, pretpostavljam kolege, iz nekih nivoa nižih nego što je Centar za radiologiju? Ja bih
bio slobodan da kažem da smo pogrešili i mi kao radiolozi, a i oni koji upućuju bolesnike. Oni koji upućuju bolesnike imaju prava pa da ne budu sasvim potpuno upoznati šta se to od tog određenog pregleda može dobiti. Mi smo ti koji bi ih jednom momentu trebali uputiti šta se tim pregledom može dobiti. A osim toga, mi bi trebali da budemo i ti, kao radiolozi, koji su jedino odgovorni za sve te eksploracije koje se izvode na radiološkim mašinama, koji možemo da kažemo ovaj bolesnik nije za pregled na magnetnoj rezonanci, vratiti ga na, recimo, kompjuterizovanu tomografiju ili vratiti ga čak i na ultrazvuk. Da li se to dešava u praksi? Dešava se iz razloga što kod nas u Centru za radiologiju i magnetorezonancu, odnosno odeljenje magnetorezonance, svaki bolesnik najpre donese svoju dokumentaciju u određenom vremenskom periodu. Ta dokumentacija ode kod lekara određenog koji se bavi određenom oblasti, da li je to centralni nervni sistem ili recimo body, i onda on proceni koliko je hitna ta vrsta pregleda i da li je uopšte za pregled na magnetorezonanci. Ili ne. I lepo napiše, ovaj bolesnik ne treba da bude pregledan na magnetorezonanci. Marija je sa nama na vezi, dobroveče, u programu ste. Dobroveče. Poštovanje, Marija, slušamo vas, izvolite. Htela sam da pitam profesora, kod trudnice, koliko pre početka trudnoće ne bi smeo da se radi skener abdomena? Da li to negde postoji u literaturi, ja sam se raspitivala, ali tačan odgovor nisam mogla dobiti kod nikoga. Pre nego što želi neku planiranu trudnoću, koliko ne sme da se izlaže? Radi skener abdomena. Pa nema tako. Hvala, Marija, što ste se javili. Ako sam dobro shvatio, bolesnica, odnosno žena pita koliko ne sme, a da nije trudna. A da nije trudna, da. Pa takav podatak. Ja odista nisam našao. Ja ga bar nisam našao. Mislim da smije da se pregleda na CT-u. Pa dobro, svi smo mi nekad morali da odemo kod lekara ili zbog ultrazvuka ili zbog nečega i pre trudnoće, čak i posle trudnoće. Čak i kad je trudnica u pitanju. Evo, ajde, sada dala nam je šlagvort. Kad su trudnice u pitanju, ima tu mnogo, naravno, to je već što se kaže druga, zato se i kaže drugo stanje, druga psiha. Mnoge trudnice imaju i strah ako su potrebne zaista neke takve procedure. Koliko one mogu da budu, ajmo uslovno tako da kažemo, opasne i po trudnoću i po trudnicu. Evo, mislim sve jedno, nego prosto da razjasnimo tako neke stvari koje su zaista jako bitne. Znači, kada se radi o pregledu na CT-u, smatra se da u svakom slučaju u prvom trimestru ne treba da se pregleda. A kasnije zavisi od toga u suštini koja je klinička indikacija i koliko i lekar koji prati trudnicu i radiolog smatraju da je to zaista indikovano i koju vrstu informacije oni treba da dobiju. U slučaju da se proceni da je korist koju imaju od te vrste informacije veća od te potencijalne štete koju može da ima, onda ona apsolutno predstavlja vrlo važan indikator da takav pregled treba da se obavi. Druga mogućnost koja može da i koja jeste na raspolaganju jeste pregled na magnetnoj rezonanci. I mi imamo relativno često kao pacijentkinje, imamo u stvari često žene koje su trudne, jer se pokazalo u suštini da magnetna rezonanca nema štetno dejstvo. Tako da mi u našem centru radimo i pregled fetusa. Znači, zaista od vrlo niske trudnoće počinjemo da radimo da bi se utvrdile razne anomalije itd. Znači, to je sad, da kažem, jedna druga vrsta priče. Međutim, ono što jeste bitno, to je da nije pokazano da magnetna rezonanca ima štetno dejstvo. Tako da, u slučaju da postoji potreba da se trudnica pregleda, da postoji zaista bitna klinička indikacija, umjesto CT-a može da se preporuči magnetna rezonanca. Pri tome, naravno, i tu postoji izvesno ograničenje. E sad, do koje nedelje zaista potpuno bezbedno može trudnica da se pregleda, to je također predmet raznih diskusija. Međutim, i individualno, da. Naravno, individualno i apsolutno zavisnosti od toga koja je suštinska indikacija. Znači, ako se sumnja na malignu bolest kod trudnice, što također, nažalost, se dešava, u tom slučaju, bez razmišljenja treba poslati pacijentkinju na pregled, pri čemu do 20. nedelje pregledamo bez kontrasta. Posle 20. nedelje pregledamo sa kontrastom. Znači, tako da, u suštini, u velikoj meri je to stvar indikacija. Danica na vezi, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Poštovanje, u programu ste, izvolite.
U maju sam radila magnetnu rezonancu kičme. Imala sam užasne bolove. Međutim, sumnjalo se na tumor kičme, a umeđu vremenu ja sam imala bolove od kamena u bubregu. Sada je dosta objašnjeno, međutim, zaključak je da imam LS dela kičme, ukazuje na umerenu spondilozu, spondilatrozu, diskopatiju L5-T1, protruziju disku sa lakog stepena do dorzolatarno obostrano u nivou L4-L5 bez radikularne kompromitacije. Međutim, ima gore i opisano da ima masnu koštanu srž bez patoloških celularnih infiltracija u STR-u, pa neku fisuru fibroznog anulusa napetog diskusa L5-T1 i da ne čitam, oduzima vam puno vremena. I sad ja odlazim kod neurohirurga. Neurohirurg kaže nije indikovano za operaciju. Bolovi se nastavljaju dalje, šalju me kod ortopeda. Ortoped traži ponovo da uradim magnetnu rezonancu i priča o operaciji. I sad ja, međutim, napisao je dijagnozu lumbo i šijalgija hronika. Ja se bojim zračenja, mnogo sam puta snimana. I sad ja se pitam, da li meni potrebno da ja radim ponovo magnetnu rezonancu? Hvala Danice što ste se javili. Evo, pošto je gospođa pitala vezano za pregled na magnetnu rezonanciju, znači ono što je bitno na samom početku da se kaže, što možda nismo dovoljno jasno istakli, da pregled na magnetnu rezonanciju nije vezan za ionizujuće zračenje kao što je to, na primjer, kompjuterizowana tomografija i klasična radiografija. Princip nastajanja slike na magnetnoj rezonanciji je potpuno drugačiji, tako da koliko god da se ponavlja, nema štetnog dejstva po ljudski organizam. Odnosno, nije dokazano do sada na ovim aparatima na kojima mi standardno radimo preglede. To su aparati jačine 1,5 i 3 tesle koje se koriste u standardnoj kliničkoj praksi. Što se tiče drugog dela pitanja, dakle, to je bilo bitno da se razjasni, da gospođa nema razloga da se plaši, može da se ponovi u slučaju da postoje zaista kliničke indikacije da se takva vrsta pregleda ponovi. Što se tiče samog terapijskog pristupa, to je zaista stvar procene neurohirurga, ortopeda, na koji način će oni dalje da pristupe na osnovu našeg nalaza i na osnovu našeg izveštaja, koji je prilično opsežan koliko sam videla. Znači, u suštini radi se opsežnim degenerativnim promjenama u različitim nivoima kičmenih pršljenova. Znači, profesore, vaša je poslednja. Jeste. Vaša je poslednja kad je dijagnostika u pitanju. Tako je. Ja sam to malo pre rekao. I suštinsku razliku između magnetne, što je Ružica malo pre ponovila, između magnetne rezonance i kompjuterizovane tomografije. Ali bih ja ovde postavio još jedno pitanje. Koliko je to vremena proteklo od prethodno urađene magnetne rezonance do momenta kada se traži ponovo pregled magnetom? Da li je u stvari to dovoljno vremena da bi se dogodile neke promjene koje bi bile dramatične da bi se sad verifikovali, znači, na ponovnom pregledu magnetne rezonance? Ako je to neki mali vremenski period, zašto ponavljati pregled? Definitivno, gospođu su pregledala dvojica specijalista, i to neurohirurg i ortoped. E sad, tu odista postoji neslaganja, što kolega neurohirurg kaže da ne treba operisati, ortoped kaže da možda treba operisati, to je sad stvar, kako Ružica reče, njihovih usklađivanja, ali što se tiče dijagnostike, ona je sasvim jasna. A da li treba ponavljati magnetnu rezonancu? Može se ponoviti, nema zračenja, ali da li postoji potreba, treba vidjeti koliko je proteklo od prethodnog pregleda. Gospođa Zlata Broz iz Beograda, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, u programu ste. Dobroveče svima. Ja sam htela jedno interesantno moje iskustvo samo da kažem. Slušam doktorku vašu i ona govori da magnetna rezonanca nema nikako loše dejstvo. Ja sam imala specifičan slučaj da sam snimala kičmu na magnetnoj rezonanci zato što pre toga sam snimala kuk i loše, mislim, trebala bi da ga operišem, ali mi je savjetovana i magnetna rezonanca. Bolovi u kuku i delimično u kičmi, preponi i tako dalje su bili dosta vrlo jaki,
Međutim, posle magnetne rezonance, što je mene jako iznenadilo, posle par sati meni su potpuno bolovi prestali i što je interesantno, evo već više od mesec dana ja nemam bolove u kuku, ja jednostavno normalno hodam i ja sam stvarno iznenađena. Ja sam prvi put bila na magnetnoj rezonanci i eto, očigledno mi je nešto pomoglo. Ništa drugo nisam preduzimala i eto, to je jedno moje tako specifično iskustvo. Pa možda doktorka može malo da objasni. Da objasni da li to zaista ima veze sa magnetnom rezonancom. Da. Sa zračenjem. Hvala gospođa Broz što ste se javili, profesorka. Da, hvala gospođi na ovom komentaru, zaista je dosta zanimljivo. Kao što je poznato u suštini, u fizikalnoj terapiji se zaista koristi magnetoterapija. I sad ja ne znam da iko u svetu je radio neku komparativnu studiju vezano za i primjenu samog magnetnog polja koje je izuzetno jako u kome se rade pregledi, dakle 1,5 ili 3 tesla, što je izuzetno jako magnetno polje. Međutim, mi smo zaista imali pacijente koji su nam rekli da su se mnogo bolje osjećali posle pregleda. Tako da, eto, i ovo je jedan dokaz da zaista sigurno ima nekog pozitivnog efekta. Tako da mi je to drago. To je, da, sudar dve energije. Tako je, tako. Naš organizam je energija. Samo što se ja sada bojim da će liste čekanja biti još veće. Dobro, kakve su liste čekanja kad je Centar za radiologiju i magnetnu rezonancu u pitanju? Razložili smo da su liste zakazivanja jedna stvar, liste čekanja. Liste zakazivanja znači do 30 dana. I da ima problema zbog upućivanja pacijenata koji uopšte nisu indikovani za vaše intervencije. Liste čekanja, kada govorimo listama čekanja, mislim da je pametnije govoriti o vremenu zakazivanja pregleda, a ne o brojkama da na pregled čeka, recimo, ne znam sad, 2000 i toliko ljudi. Zašto to kažem? Zato što kada vi to pogledate, onda vidite recimo da neki ljudi čekaju po godinu dana zato što im je to kontrolni pregled, zato što je od strane svog ordinarijusa dobio da za to vreme uradi pregled. U samom kliničkom centru, našem centru, na pregled se čeka različito dugo. Kako je najveći broj pregleda iz oblasti centralnog nervnog sistema, tu se i najviše čeka. I najveći broj bolesnika koji čeka na pregled je između 50 i 120 dana. Znači, to je nekih mjeseci i po, recimo, do, ne znam, 4 i po mjeseca. Pa dobro, složit ćemo se da to nije malo. To nije malo, ali pritom moramo jako dobro da znamo da je u nekim velikim evropskim i svjetskim centrima na pregled magnetne rezonance on se čeka i po godinu dana. Što nimalo ne odudara, znači naša lista čekanja nimalo ne odudara od nekih većih, bogatijih evropskih sistema. Ja se apsolutno slažem sa tim, pogotovo što to spada u visoku tehnologiju, visoku medicinu. A visoka medicina, naravno, zbog tehnologije i svega što se radi, jeste zaista skupa. Da ne kažem koliko to tamo košta negde u Evropi i svetu. Međutim, ljudi, naravno, kad su bolesni, onda gledaju da na bilo koji način smanje to vreme čekanja. Pitaću vas zato, ali prvo ćemo uključiti gledateljku, a posle da mi odgovorite, da li su nam potrebni još neki centri u Srbiji, sem ovo koji imamo u kliničkom centru Srbije. Ljiljana, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, slušamo. Pozdrav vama i vašim gostima. Htela sam samo jedno pitanje. Ja imam ugrađene stentove kardiovaskularne, nadam. Pa da li smem na magnetnu rezonansu? Hvala, Ljiljana, što ste se javili. E da, i kad su neurohiruški pacijenti, neki neurohiruški pacijenti koji imaju takozvane kleme, čini mi se, oni ne smeju na jednu od ovih vrsta dijagnostike. Da, da. Da, da, ali to sve zavisi u suštini od toga od kakvog su materijala napravljeni. Jer pogotovo ovo što je pitala gospođa koja se malo prijavila, što se tiče stentova koji se stavljaju na koronarne krvne sudove, oni su svi kompatibilni sa magnetnim poljem. Tako da apsolutno nema nikakvih problema da se gospođa pregleda bilo koji deo tela i neće imati nikakvih neželjenih efekata. Znači, u suštini, dakle, to važi generalno za sve stentove koji se ugrađuju kada su u pitanju ishemijske bolesti. Što se tiče ostalih, tu treba prosto da se vidi od kakvog materijala su načinjeni ti delovi koji se ugrađuju. Ukoliko su načinjeni, a to jeste praksa u poslednjih sigurno 10-15 godina, ukoliko su napravljeni od materijala koji mogu da uđu u magnetno polje, nema nikakvih problema.
Ali mi moramo u svakom slučaju da imamo, kada su u pitanju, da kažem, ti drugi, mi u svakom slučaju moramo da imamo dokaz da zaista mogu da uđu u magnetno polje. A dobro, čekajte, a kako onda ti ljudi koji imaju to nešto od materijala koji ne može da uđe u magnetno polje, kakva vrsta dijagnostike je onda predviđena za njih? Šta je ono što se može uraditi da bi se došlo do valjanog iskaza, odnosno dokaza da je to baš to što tretira ordinirajući lekar? Da, onda možemo da razmišljamo o alternativnim dijagnostičkim metodama. CT, ultrazvuk, zavisi od lokalizacije, zavisi od kliničkih indikacija. A nekada je u invazivnoj dijagnostici, u smislu biopsija. Znači, vi ste limitirani da ne možete primeniti magnet i ne možete vidjeti neke promjene, odnosno ne možete ih bliže karakterisati. A onda takav čovjek mora da bude, kod takvih ljudi moraju biti primjenjeni neki invazivni dijagnostički protokol. Upravo to, vas pitam da bi prosto došli do dijagnoze. Znači, ultrazvuk, najpre minimalno invazivno, ovo što profesorka Maksimović reče, ultrazvuk i CT, a onda ukoliko ne može i neke druge invazivne dijagnostike. Da, koje su na raspolaganju. Đorđe, sa nama, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče, pozdrav u studiju svima. Poštovanje, Đorđe, slušamo, izvolite. Samo jedno pitanje. Ja bih samo želeo da vas pitam da li magnetnom rezonancom može da se utvrdi mišić, odnosno bolnom mišiću u grudnom delu, znači ispod grudi. Da li može da se magnetom odrediti? Sumnja na bolove u interkostalnom mišiću. Da li to može da se utvrdi magnetnom rezonancom, pošto ultrazvukom nije uspjelo ništa da se vidi i isto tako i skenerom, odnosno skenerom nije moglo ništa se utvrdi. Hvala, Đorđe, što ste se javili. Da, magnetna rezonanca ima jako dobru rezoluciju, baš kada su u pitanju meka tkiva, kao što su interkostalni mišići, tako da očekujem da mogu dobro da se vide i ja, nažalost, ne znam koje je suštinsko kliničko pitanje, da li je to samo bol koji je lokalizovan u samom mišiću ili je to refleksija zapravo nečeg drugog što se dešava, pošto ipak nemamo dovoljno kliničkih informacija. Međutim, sve u svemu, magnetna rezonanca jeste da jeste dobra metoda. Neki problem čim je bio na skeneru. Jeste. Da, čim je bio na skeneru, znači da... Da, ali pitanje je odakle taj bol. Da, razumem potpuno. Definitivno magnet najviše može to je, ali u svakom slučaju magnetna rezonanca ima najbolju prostornu rezoluciju baš za mekotkivne strukture. Tako da jeste metoda izbora broj 1. Evo, kažu mi da se javlja prva gledateljka koju ste pitali u odgovoru za vreme koje je prošlo između ona dva magneta. Danice, izvolite. Evo, dobro večer, ja se izvinjavam. Ništa, izvolite. Ja sam radila u maju tu magnetnu rezonancu. Ima rezonancu. Dobro, i posle? Kad je trebalo sad da radite ponovo? Pa zakazano je za decembar. A u maju ste radili? Da. Dobro. Da li je to razuman vremenski? To je razuman vremenski interval, obzirom na te golu koji ima. Da li je to nešto opasno, ta masna infiltracija košta ne srži bez patološke celularne infiltracije u CTR? Pa, znate kako, nažalost... Hvala, Danice. Hvala vam, gospođo. Nemam ja tu sad dovoljno informacije, međutim, samo po sebi masna infiltracija jeste deo procesa kroz koji naš organizam prolazi. Tako da nije samo po sebi, ako nije povezano sa nekim drugim stvarima koje se dešavaju u organizmu, praktično predstavlja jedno od fiziološki stanje kroz koje naš organizam prolazi. Inače prolazi, da. E sad ovo kad smo rekli, ali nadovezat ćemo se i na ono što sam vas prethodno pitala i čekamo odgovor, odnosno čekamo svi zajedno odgovor i gledalci za sve nas je to jako važno. Neka mi uvod bude ovo Daničino. Znači, maj je rađena jedna magnetna, zakazana druga za decembar. Da li je to razuman vremenski rok između dve magnetne rezonance ili je to dugo ili je to kratko? A zašto hoću to da vas pitam? Zbog onog pitanja mojeg malopređašnjeg, to je da li nama u Srbiji treba još centara za radiologiju i magnetnu rezonancu, jer očito da je veliki pritisak, zaista ne samo na vašu kuću, nego na ceo klinički centar Srbije. Pritisak je enorman i zaista da bi mogli koliko toliko da funkcionišemo i da liste čekanja držimo pod kontrolom, mi smo u našem centru uveli i rad vikendom. Svaki drugi vikend lekari našeg centra u odeljenju za magnetorezonancu rade, znači, pre i popodne 4 smene, taj svaki drugi vikend, i na taj način se sa liste čekanja skida nekih stotinak ljudi svakog vikenda, što je izvesno jako korisno.
Da li je potrebno da postoji više takvih centara? Svakako da jeste. Kamenica je jedan od tih centara. Klinički centar Vojvodine je takođe vrlo, vrlo ovako značajan centar. Uža Srbija? Samo mi? Odnosno samo Beograd? Da, samo Beograd. Veliki, veliki broj ljudi gravitira ka našem centru. I evo ja sad sam tu imao, doneo neki podatak. Evo, Branka, budite ljubazni samo koji... U našem centru se čak, znači tu, u značajnom broju, pogledajte, znači, rade i bolesnici iz unutrašnjosti, pa je do 16.11. urađeno 5571 bolesnik u našem centru iz unutrašnjosti. Samo iz unutrašnjosti, samo iz unutrašnjosti, od početka godine do 16. novembra. A ukupan broj bolesnika koji je urađen u naše, a iz Beograda, je 9148. Dakle, a ko njih radi kad nam je radiologija deficitarna specijalizacija? To je i najveći problem radiologije. To broj, se i vi pitate, tako, da. Tako, najveći problem radiologije. Kakav je to entuzijazam? Odista da, ljudi da. Sa relativno malim brojem ljudi uz značajne napore koji su evidentni, ipak postižemo dosta toga i u smislu struke i u smislu organizacionom, tako da je nešto što odista zaslužuje pohvale. Evo, ja ću samo dati Branki reč, pa ćemo onda nastaviti našu priču. Branka, izvolite, oprostite. Halo? Poštovanje, izvolite, slušamo. Jedno samo pitanje i kratko nadovezat ću se na malo pre. Ja bih htjela da pitam ljudi koji imaju ugrađene endoproteze kolena ili kukova, kako mogu da podnesu magnet i skener? Hvala, Branka, što ste se javili. Skener svakako mogu. Metalne, znači proteze ugrađene u zglobove kuka ili kolena prave određene tegobe pri interpretaciji pregleda. To su takozvani artefakti. A ovo što je profesorka Maksimović malo pre rekla, zavisi od materijala od čega su sastavljene proteze. Svaki od lekara, operatora, hirurga, jel, ortopeda je u neku ruku dužan da upiše od čega je ta proteza, da bi takvi ljudi kasnije mogli bez tegoba, znači znajući sastav svoje proteze, da odu na pregled magnetne rezonance ukoliko je to kompatibilno. Koliko nije kompatibilno, onda na kompjuterizovanu tomografiju. I da završimo našu priču od malo pre, pa da napravimo jedan kraći predah. Trebaju nam centri u Srbiji. Radiolozi su nam deficitarna specijalizacija. Dobili smo volonterske specijalizacije, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, i vi ste mi sami rekli da ne možemo da ne kažemo da se zaista puno volonterskih specijalizacija u ovom trenutku vrši iz oblasti radiologije. Jest. Ali, iškolovati jednog specijalistu, jaki, dugi niz godina, za neko kratak, ali relativno dug, pogotovo za srpsko zdravstvo, gde je ovakva vrsta specijalnosti upravo deficitarna. Kad kažemo radiologiju u Srbiji danas, u 21. veku, onda šta nama direktor Centra za radiologiju i magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije i više nego pozvan da priča na tu temu kaže? Ja moram najprije se zahvaliti Ministarstvu zdravlja koje nam je omogućilo da Centar za radiologiju i magnetnu rezonancu u poslednjih par godina bude... Ajmo još, izvinjavam se, možemo još jednog gledaoca, pošto čujem da telefoni uporno zvone, pitate me, još jedno uključenje. Bude opskrbljen novim aparatima i mi smo zaista u tom smislu značajno obnovili našu aparaturu. A u Kliničkom centru Srbije u poslednjih par godina nije bilo zastojeni u pogledu snabdevanja, kontrastima, ne znam, filmovima, konektorima za raznorazne pumpe i tako dalje. Ali najveći suštinski problem je ljudi. Nema dovoljno edukovanog kadra koji odmah može da uđe u proces rada i da radi. I kako ćemo mi to premostiti u nekom narednom periodu koji je ispred nas? To je vrlo teško. Znači, moramo dodatno da radimo mi koji smo tu, koristeći vikende. Vikende koji ne postoje. Znači, postoje, da izmislimo još jednu subotu. Ne, nego da izmislimo još neku subotu. I da sa svoje strane učinimo maksimalan napor da ti mladi ljudi, kojih je u ovom momentu značajan broj, brzo uče i da ih što pre edukujemo da bi što pre mogli da budu u pogonu. Pa dobro, ali postoje nekad... Naravno, da postoji 4 godine specijalističkog staža, još bar 2 godine kad oni stasavaju, znači što je svakako jedan dug, kontinuiran proces, ali ako hoćete da imate kvalitetnog radiologa, onda smo i mi tu koji bi trebali da damo sve od sebe, da u tom smislu i
ostavite iza sebe tako upravo edukovane i stručne kadrove. I evo zaista poslednje uključenje. Jelena, čini mi se da mi rekoše? Jeste, dobroveče. Dobroveče, poštovanje, izvolite. Htela bih da pitam koliko je rengen štetan za sedmomesečnu bebu. Konkretno, beba je pala na glavu sa nekih 40 cm sa kreveta i zaplakala se. I mi smo se uplašili i s obzirom da nismo iz struke, otišli smo na institut za majku i dete i tamo su nam rekli da oni ne mogu ništa da urade, da idemo u urgentni centar. Dete nije povraćalo, nije gubilo svest. A dežurni lekar je rekao da idite odmah na rengen, ništa, mi smo otišli, beba je obukla sve ono što treba, suprug je bio sa njom. I kad smo izašli, hvala Bogu, sve je u redu, sve je super, ali su meni rekli, na primjer, dobro, nije to strašno što je beba bila na rengenu, ali vi nemojte da dojite celu noć i sutra ujutru pokušajte da preskočite podu, jer kao eto, to je štetno za dojlju, ali ja sad... Eto, čisto pitam koliko je to štetno za moju sedmomesečnu bebu koja je bila na rengenu glave. Hvala vam najljepše. Hvala Jelena, hvala što ste se javili, sve najbolje vam želim. Sve jedno. Ajte, profesorka. Da. Suština je u tome da ono što zapravo treba da imamo u vidu jeste da sama ekspozicija je jako kratka. Tako da je primljena doza oko 0,05 milisiverta. A s druge strane, padovi dece i male dece, kao što je u pitanju gospođino dete, se nažalost često dešavaju i po pravilu se dešavaju na glavu. Tako da je zaista jako bitno da se u tom momentu izdiferencira da li postoji fraktura ili ne, ali naravno ja sam apsolutno sigurna da je dete i pregledano, tako da i na osnovu toga je postavljena indikacija da se uradi radiografija lobanje. Koja nije štetna, znači nije štetna zato što je u malim sekvencama, jel? Znači, vrlo je to mala doza. Niti jedno izlaganje rengenskom zračenju nije, u najmanju ruku, nije dobro. Ali uvijek ovo moramo da znamo šta je veća korist. Da li je veća korist pregledati pa saznati da jednostavno nema frakture ili je, ne znam, znači moramo da... Pustiti pa da, naravno, ništa što kaže nije savršeno, sve ima svoje i nuspojave i neželjena dejstva, tako da je to sasvim normalna priča. Upravo to. I generalno i to jesu stavovi koji postoje u svetu da ima ono što se zove optimizacija, na primjer, znači da se naprosto proceni kolika je korist u odnosu na potencijalnu štetu koju uopšte ljudi imaju vezano za preglede koji su vezani za ionizujuće zračenje. Dakle, nije u pitanju samo ovaj konkretan slučaj koji smo imali, nego svi ostali slučajevi, jer treba da se napravi u izvesnom smislu optimizacija. Dakle, da se zaista proceni koji su to pravi slučajevi kada treba da se uradi pregled, a s druge strane, naravno i aparate na kojima se radi da jesu optimizirani da zapravo daju najmanju moguću dozu zračenja koja postoji. Tako da u tom smislu mislim da je ona i zaista i dobila i dobar savjet i da je na pravi način i da je to jeste bila prava indikacija da se uradi pregled. Prema tome, Jelena, ne brinite, bebi je urađeno sve ono što treba po protokolima dobre kliničke prakse. Sad ćemo zajedno svi da napravimo predah i u rubrici Svet medicine meni je bilo to zadivljujuće, zato sam pripremila da i vi to vidite i čujete kako upravo ta tehnologija napreduje koju mi dugo pričamo godinama, već bar kroz emisiju Beograd zdrav grad. Evo i sada prilike, tu su i radiolozi. U Evropi, Grčkoj i Turskoj, u našem bližem okruženju, a i tamo dalje u Evropi i svetu, postoji jedna metoda, a to je ugradnja baterije kod Parkinsonove bolesti. O čemu se zapravo radi u minutima koji su ispred nas? Parkinsonova bolest hronično je neurološko oboljenje koje nastaje usled smanjenog nivoa supstance zvane dopamin u mozgu. Uzrokovana padom ili ozledama stanica mozga koje luče dopamin usled starenja, bolest vodi do poremećaja motorike i refleksnih pokreta. Bolest se najčešće manifestuje podrhtavanjem u rukama i nogama, usporenim pokretima, krutošću i nestabilnosti hoda. Parkinsonova bolest povezana je sa sporošću pokreta, što je rezultat nemogućnosti obavljanja poslova
poslova samostalno i samo uz pratnju i zavisnost o drugim osobama u svakodnevnim rutinskim aktivnostima. Cilj snimanja uz pomoć mikroelektrode i tehnike simulacije koji omogućava slušanje električne aktivnosti jednog neurona, odnosno moždane ćelije, je identifikovati stanice koje su uključene u proces i anatomske strukture koje okružuju posmatranu stanicu. U tu svrhu pacijent mora da bude budan tokom operacije i intraoperativno se razgovara sa njim. Implantacija neurostimulatora predstavlja postavljanje dve elektrode na regije uključene bilateralnom operacijom. Baterija slična srčanom stimulatoru postavlja se na potkožni sloj grudnog koša i žice za proširenje sprovedene su kroz potkožni sloj, tako su elektrode spojene na bateriju. Sistem nije vidljiv. Pacijent treba da dolazi na kontrole 2 do 3 sedmice posle operacije, a normalne svakodnevne aktivnosti mogu se nastaviti nakon optimalno prilagođenog sistema. Pacijenti imaju impresivno poboljšanje i mogli bi se u postoperativnom periodu vratiti normalnom svakodnevnom životu. Uspešna operacija može vratiti sat natrag prvu i drugu godinu stanja kod pacijenta koji ima Parkinsonovu bolest 10 godina, ako je naravno izabran pravi pacijent. Moguće je da se u potpunosti eliminiše podrhtavanje, barem u jednoj ruci, desnoj ili levoj polovini tela, procenat je 85 do 90%. Iako postoje varijacije među pacijentima, klinička stopa poboljšanja je oko 80% kod bolesnika sa distonijom, drugim rečima, kod 20% pacijenata sa distonijom nema odgovora na lečenje. Žika je upoznao Maju u junu, a već u julu je znao da je ona za njega prava. Nisu znali da je njen jedini prethodni dečko Miloš jednu letnju noć proveo sa Perom, a jedan hladni dan sa Jasnom, koja je bila sa Nešom i pogrešno mislila da su anti-baby pilule zaštita od onoga što bi svima moglo da im promeni živote. Jedan odnos bez kondoma može biti dovoljan da se inficiraš HIV-om. Ne možeš da znaš dok se ne testiraš. Pomozi sebi, sačuvaj druge, saznaj na vreme. Kao što naravno mnoge stvari ne možemo da znamo dok ne uradimo radiološku dijagnostiku, ovo sve što smo pričali večeras tiče se naravno nas i naših života, naših životnih problema i svega onoga što imamo i u sebi i oko sebe kada prolazimo kroz sistem zdravstvene zaštite. Međutim, jako je važno napomenuti, bez obzira na temu večerašnju, ovo bukvalno važi za sve, moramo se učiti strpljenju, moramo biti strpljivi u nekim procedurama, moramo slušati ono što struka kaže i moramo verovati svom lekaru, jer zaista počev od onog dobar dan, pa do toga da saslušate šta ordinirajući lekar ima da vam kaže, ne da sami sebi već izdiktirate i dijagnozu i terapiju, onda ćemo znati da smo negde podigli svoj nivo zdravstvene svesti i zdravstvene kulture. I do kraja emisije ja bih voljela da mi i profesorka Maksimović i profesor Mašulović iz Centra za radiologiju i magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije meni kao i vama pojasne zapravo kada kažemo interventna radiologija. Šta zapravo to znači? Znamo da kad je nešto interventno, onda je zaista ultrahitno. Interventna radiologija je deo radiologije gde se, pored tog dijagnostičkog segmenta, taj deo radiologije bavi i terapijom. Znači, to su procedure koje su terapijske. Procedure koje se, za razliku od mnogih hiruških procedura, mogu izvesti i u ambulantnim uslovima, bez opšte anestezije, sa manjim brojem hospitalnih dana, sa boljim kozmetskim efektima, sa manje komplikacija i nuspojava, a sa rezultatima koji su komparabilni, koji su gotovo jednaki ili jednaki metodama hirurgije. I pritom se ovakve procedure mogu izvoditi onim slučajevima kada metode hirurgije iz nekog razloga ne mogu da budu izvedene. Vi se upravo bavite interventnom kardiologijom. Ja sam bavim radiologijom, radiologijom. Ali evo, pričali smo, danas ste recimo radili sa vaskularnim pacijentima, sa pacijentima koji su zapravo pacijenti vaskularne hirurgije. Radite sa svim vrstama pacijenata, zavisno naravno od toga što je u datom trenutku njima potrebno iz oblasti interventne radiologije. U Centru za radiologiju radi se kako interventna vaskularna radiologija, tako i interventna nevaskularna radiologija. Ja se bavim interventnom nevaskularnom radiologijom, dok se druge kolege bave interventnom vaskularnom.
Dakle, tu su sve moguće procedure koje se uopšte mogu izvesti, izvode se i u našoj kući. Embolizacije, znači zapušavanje krvnih sudova, znači ili bilo kod nekih tumorskih lezija, bilo kod krvarenja, bilo kod nekih fistulizacija, potom dilatacije krvnih sudova, dilatacije žučnih puteva, dilatacije trakta bubrega, potom rade se ablacije. Što znači ablacija? Je u stvari metoda gde se mi, kako izvodimo radiolozi, interventi radiolozi, perkutano visokim temperaturama, uslovno bude rečeno, sprži tumorska promjena, recimo u jetri, bilo da se radi o primarnom tumoru jetre, znači koji je dimenzijan do nekih 2-3 cm, ili pak metastazama. Mi smo danas radili jednu ablaciju metastatske promjene u jetri, vrlo uspešno. I vi kad meni to pričate i kad mi kažete podatak da ste, recimo, od početka ove godine do 16. novembra imali preko 5000 pacijenata iz unutrašnjosti, da, onda da. Meni dođe na pamet da vas pitam, a koliko ste imali s polja, odnosno iz Srbije, šalim se. I koliko vi u stvari intervencija godišnje uradite? Ako mislite na interventnu radiologiju koju ja radim... I interventnu i generalno kroz centar. Ta interventna radiologija se radi u malo centara u Srbiji. Tako da jedan veliki broj ljudi gravitira ka našem centru. Tako da ja prosto ne mogu u momentu da vam kažem koliko globalno uradimo na godišnjem nivou, ali svaki dan uradimo bar 15-ak novih procedura, što je zaista impozantno. Jer neki radiologija, deficitarna specijalizacija. Ima vas malo, postoji jedan centar u Srbiji, jeste, jer a toliko centri... pacijenata i takav rad. Tako. E pa to je, znate šta, za svako skidanje kapa. Svako. Zaista, profesor. Neki centri su to radili, značajno manje nego što to mi radimo, ali povremeni nedostaci materijala kako je trenutno stanje u Srbiji čini da smo zaista prezatrpani bolesnicima. I zato moraju da postoje ovaj period čekanja od 50 do 120 dana. Profesorka, skoro je bio jedan sjajan, impozantan kongres radiologa u Beogradu i to sa međunarodnim učešćem. Jedna od stvari, naravno, bila interventna radiologija. Uopšte radiologija u Srbiji danas. Jedan vaš kolega iz Kliničkog centra Vojvodine, čini mi se profesor Miloš Lukić, jer ste vi i predsjednik udruženja radiologa Srbije, i to da pomenem, rekao je tada da, naravno, sem toga što ima manje radiologa nego što bi inače trebalo, postoji i nesrazmera upravo u pokrivenosti radiološkom dijagnostikom i neravnomernoj raspoređenosti. Kakve su vaše stručne procene proistekle kao zaključci tog kongresa? To jeste veliki problem, kao i na kraju krajeva verovatno u većini zemalja u regionu, jer u suštini najveći broj lekara i specijalista je skoncentrisan po većim gradovima. I upravo ovo što je i profesor Mašulović rekao, ima jako puno problema u mnogim centrima, ili što se tiče nedovoljno edukovanog kadra, ili što se tiče nedostatka materijala. Tako da u suštini se svodi na to da se određene intervencije, bilo da su u pitanju dijagnostičke, bilo da su u pitanju terapeutske, rade praktično u 2-3 centra u Srbiji. Tako da u tom smislu pretpostavljam da je profesor Lučić i to rekao, i to svakako jeste jako veliki problem. Što se tiče samog kongresa, on je obuhvatio različite oblasti radiologije, i dijagnostičke i terapijske. Imali smo također kolege koji se bave nuklearnom medicinom. Također smo radili zajedno sa Udruženjem radioloških tehničara i tehničara nuklearne medicine Srbije, tako da je skup zaista obuhvatio praktično, čini mi se, odnosno prema podacima kojima raspolažemo, najveći broj radiologa do sada. Procena između 586 stotina radiologa, i upravo ono o čemu smo malo pripričali, naša ideja i nas kao organizacionog odbora, gde i profesor Mašulović i drugi profesori sa našeg univerziteta i sa drugih univerziteta u Srbiji, smo imali da u suštini uključimo što više mladih ljudi. Tako da oni imaju tu mogućnost da prikažu šta rade i da u suštini posluže i kao primjer drugim mlađim kolegama koji dolaze, da će imati svoju šansu da na najbolji mogući način pred auditorijom
prikažu čime se oni bave i kakve su njihove rezultate. Jer upravo ta edukacija nama jeste jako važna. Znači, nije dovoljno da imamo samo aparati, jer u principu mi ih sad po Srbiji imamo. Međutim, ono što jeste veliki problem je što nemamo dovoljno obrazovanog kadra koji može da radi i kompetentno da interpretira te nalaze. Te nalaze, da. A to je upravo i priča sa početka s kojom ćemo i da završimo ovu večerašnju emisiju. A to je, pretpostavljam, da je jako važno da se lekari koji upućuju ka radiolozima i ka Centru za radiologiju i magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije drže zaista vodiča dobre kliničke prakse i jednostavno protokola lečenja, da biste vi mogli da radite procedure koje su zaista i duboko suštinski stručne, koje ne može bilo ko da radi. I ne mogu se raditi u drugim centrima. U drugim centrima koje su i komplikovanije i koje su na kraju krajeva i negde mnogo životnije, značajnije nego negde gde se pogreši, a često se eto dešava da dobijete pacijente koji zapravo nije uopšte indikacija za vas. Opravdanost pregleda, znači pravilan izbor bolesnika za pregled na magnetnoj rezonanciji, a i na drugim modalitetima imidžinga je suštinska stvar. Jer to je ono što nama u suštini redukuje listu čekanja. Jer mi se onda zaista bavimo samo onim bolesnicima koji zaslužuju da budu pregledani na tom modalitetu radiološkog imidžinga. I to je nešto na čemu stvarno trebamo da radimo i mi i naše kolege kliničari, da se definitivno usklađujemo, da znamo šta od koje procedure možemo da dobijemo i da napravimo i da poštujemo algoritme pregleda, što je suština. Znači da nađemo pravu indikaciju za pregled na magnetu, na CT-u, na ultrazvuku. I samo ću još jedno pitanje da vam postavim. Koja vam je želja? Šta još treba da ima centar za radiologiju i magnetnu rezonancu? Šta je to tehnologije što nam nedostaje, a svi bi voleli da imate na Kliničkom centru Srbije? Rekli smo na početku da tehnologija napreduje munjevitom brzinom. Ja i Ružica, ja mislim da imamo zajedničku želju da to bude PACS, umrežavanje, da svi modaliteti radiološkog imidžinga budu umreženi, da mi u svakom momentu možemo da vidimo svaki pregled, da možemo da se konsultujemo. Je li izvodljivo to? Apsolutno, apsolutno. I u ovom momentu treba raditi na onome što Evropa već ima, to je registrovanje doze zračenja, da nakon svakog pregleda se registruje pojedinačna doza, kako globalna, tako i organ doza, da bi u jednom momentu mogli da kažemo, e sad je malo preterano sa pregledima, preterano s pregledima gde imamo izvore ionićeg zračenja, treba malo oboriti i vidjeti kako primeniti neke druge modalitete gde nema zračenja. Znači, to će nam opet na neki način redukovati indikacije. Želim vam da vam se to ostvari u 2016. godini. Eto moje želje za vas za novu nastupajuću. Nadamo se mnogo bolju, srećniju i zdravu 2016. Hvala godinu. Hvala puno. Hvala vam najljepše što ste odvojili večer za Beograd Zdrav Grad. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala. Vaši i moji gosti bili su direktor Centra za radiologiju i magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije, profesor dr. Dragan Mašulović, i centra također njegova koleginica, načelnica odeljenja magnetne rezonance, profesor dr. Ružica Simović. Sljedeći ponedeljak nova tema, novi gosti. Vi uživajte naravno u danima koji su ispred vas uz program Radio Televizije Studio B. Ponesite sa sobom obavezno svoj osmeh. Slede i novogodišnji praznici. Jedna lepa, a čim je lepa i pozitivna, onda jeste zdrava atmosfera. I naravno ostanite uz program Kuće koja bdi nad Beogradom. Program Studio B. Slede vesti. Laku noć. Da ste mi živi i zdravi.